Dobro veče. Pokušaj mirne promene vlasti u Beloj crkvi pretvorio se u sukobe kojih se svi pomalo stidimo. Ako na stranu sklonimo to što su ljudi sa zastavama Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata Vojvodine nasilno pokušali da onemoguće po oceni naprednjaka legitimnu promenu vlasti, ostaje gorak ukus da je politika u Srbiji postala polje u kome umesto interesa građana i dalje vlada borba za pre svega stranačke i lične interese. O tome ko stoji iza sukoba u Beloj crkvi i zašto je jedan poraz za neke političare nekada dovoljan razlog za nasilje i divljaštvo, razgovaramo sa poslanikom u Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine i potpredsjednikom Izvršnog odbora Srpske napredne stranke Damirom Zobenicom. Dobroveče, dobrodošli u Studio B. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Evo, na samom početku i vi, gledalci, smo imali prilike da vidimo način kako se na nedemokratski način drže stolici i fotelje. Jedno divljaštvo. Jeste, ovo što smo imali priliku da vidimo, a verujem građani su u posljednjih desetak dana ovo nebrojeni broj puta videli, jeste zaista nešto što se do sad nije desilo u Vojvodini, bar u ovom mandatu, tako da kažem, lokalnih samouprava. Bilo je i na drugim mestima i u drugim opštinama promene vlasti, bilo je nekih tenzija, ali nikada fizičkih sukoba nije bilo. Tačnije, ne bih ovo definisao kao sukob. Da bi se sukob dogodio, potrebne su dve strane. Ovde je bilo potpuno jasno sve dan pre održavanja Skupštine gde je Demokratska stranka i Liga socijaldemokrata gde su izgubili poziciju da budu rukovodeći ljudi opštine. Oni su najavili na društvenim mrežama slikajući se, pozivajući na protest dan kasnije, odnosno upravo ovo što smo sada videli, svoje pristalice, svoje simpatizere. Srpska napredna stranka je u tom momentu postupila više nego odgovorno. Nismo želeli apsolutno nikoga da pozivamo ispred Skupštine, nismo dovodili ljude niti iz Novog Sada, niti iz drugih gradova kao što su to radili ljudi iz Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata, i ovo što smo svi imali priliku da vidimo malo pre u prilogu jeste rezultat jednog zaista divljačkog, moram tako da nazovem, ponašanja ljudi iz Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata iz Bele crkve, ali ponavljam i iz drugih gradova u Vojvodini koji su bili dovedeni taj dan. Ali interesantno, izvinite što vas prekidam, no, evo imali smo prilike da čujemo, kažu guraj, guraj, znači upravo to nasilje, znači oni nasilno žele da uđu. Pokušat ću da vam objasnim suštinu ovoga što smo videli u prilogu. Da bi došli na Belu crkvu, hajde da vam u nekoliko rečenica ispričam šta se dešavalo sve i šta je potpuno normalno 2015. i 16. godine da se dešava u nekim lokalnim samoupravama, što smo imali priliku svi da vidimo u posljednjih godinu ili dve dana. O čemu pričam? Nekih desetak lokalnih samouprava u Vojvodini je na neki način prekomponovano, kako se to moderno u političkom rečniku danas u Srbiji kaže, na taj način što su odbornici ili odbornici grupe čitave vladajućih stranaka u tom momentu, a pre svega tu mislim na ljude iz Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata, želeli na neki drugačiji način da se nastave baviti politikom u svojim opštinama. Šta to znači? U momentu kada Srpska napredna stranka 2015. ponavljam, obavlja i vrši toliko odgovorno vlast na republičkom nivou, kada je nivo popularnosti i naše stranke i premijera Vučića na tom nivou, potpuno je prirodno da ljudi iz drugih stranaka žele da se priključe toj priči.
žele da budu deo jedne uspešne, jedne političke priče koja će verovatno biti u narednih 4 ili 8 godina sasvim sigurno u mogućnosti da preuzima odgovornost kako za Republiku pokrenu, tako i većinu lokalnih samouprava, i to je nešto što je prirodno. E sad, nigde se nije desilo ovo što se desilo u Beloj Crkvi, da ljudi iz Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata se toliko grčevito bore za svoje fotelje. To je jedna mala i siromašna opština. Ja sam imao priliku više puta da budem u Beloj Crkvi. I gledoci će upravo zaista imati prilike, jer je ekipa studija B i bila u Beloj Crkvi, da čuju kako građani upravo žive kada kažete da baš mala. Baš mi je drago, evo ja jedva čekam baš da vidim šta kažu građani Beloj Crkve. To je jedna, da kažemo, najudaljenija banatska opština u odnosu na Beograd ili Novi Sad, koja zaista teško živi. Ako uzmemo u obzir da prethodnih 15 godina, od 2000-te, Demokratska stranka vrši vlast i u Beloj Crkvi, ali ono što je mnogo bitno, i u pokrajini, a u dobrom delu tog perioda od 15 godina i na republičkom nivou, i da apsolutno ništa nije urađeno tamo, nesumnjivo nam govori da je potpuno logično što ljudi žele da ipak na neki drugačiji način završe ovaj mandat. Hajde da konkretizujemo. Skupština opštine ima 33, broj 33 odbornička mesta. Nekoliko dana pred ovu skupštinu predata inicijativa koju je potpisalo 24 odbornika da se na drugačiji način uredi vlast u opštini Bela Crkva. Inicijativu su potpisali ljudi iz Srpske napredne stranke i odbornici Jedinstvene Srbije, koji su činili vlast sa Demokratskom strankom i Ligom socijaldemokrata, odbornici ispred SPS-a, Demokratske stranke Srbije, jedne grupe građana. Dakle, više nego dovoljan broj odbornika, ponavljam, 24 od 33, u skladu sa svim zakonima i propisima opštinskim i u potpunosti u skladu sa poslovnikom Skupštine opštine Bela Crkva, predato je dakle 24 od 33 potpisa. To je 24 prema 9, je li tako? Tako je. Oni 9 imaju. Tako je. Demokratska stranka poziva, kao što smo svi videli, dan pre toga građane, članove, simpatizere pokušavaju da izazovu upravo ovo što su izazvali. Ja sam poprilično nezadovoljan što mi i desetak dana posle ovog događaja pričamo i dalje o događaju u Beloj Crkvi, gde je apsolutno sa strane prava bilo sve čisto. Mislim da je policija trebala da odreaguje na drugačiji možda način. Mislim da bi tužilaštvo takođe zajedno sa policijom trebalo da ispita ko je izazvao ove nerede. Mislim da je potpuno jasno. Srpska napredna stranka ni jednog jedinog čoveka tamo nije poslala. Mislim da je teško zapoverovati da smo mi hteli da odgovorimo na neke proteste novim protestima ili kontra protestom, da bi se to završilo kao što svi znamo da bi se završilo. Ajde samo da, ja se izvinjavam, da prekinemo, da čujemo novoizabranog predsjednika Skupštine opštine Bela Crkva i analitičara kako oni vide ova dešavanja u Beloj Crkvi. Da pogledamo. U proteklom periodu, znači u nekoliko prethodnih dana, imali ste priliku da na gotovo svim medijima vidite da su ljudi koji su štrajkovali, prvenstveno ljudi koji su bili ljudi na funkcijama, koji su primali i dve i tri plate i pored toga dnevnice i koristili službena vozila i vozače u svoje političke, uskopartijske svrhe. To su ljudi koji su najviše smene u vlasti izgubili. Ako neko želi i misli da sa 24 naspram 9, znači da sa samo 9 odbornika ima pravo da vodi ovaj grad, ja mislim da to nije u redu i da je ovim iskazana prava volja građana Bele Crkve. To što smo videli i tu, da kažemo, tuču ispred zgrade Skupštine opštine, to je jedna ružna scena, da kažem, koja prlja neki utisak o našoj političkoj sceni, koji ovako nije dobar. Očigledno da oni koji su imali vlast u opštini, a tu, znači, predvodi Demokratska stranka, nisu želeli, da kažem, ni po koju cenu da odu sa vlasti, jer kod nas na lokalu stvari malo drugačije funkcionišu, jer lokalom, uglavnom, kod nas, bez obzira koje stranke su u pitanju, vladaju neki lokalni klanovi koji zapravo možda i čak vrlo često i menjaju stranke. Pa su u jednom periodu toj vladajućoj stranci, posle ih vidimo u nekoj drugoj, možda čelnog čoveka promene, i oni su spremni
na mnogo šta nas sve da bi zapravo sačuvali tu neku svoju vlast koja zapravo nije samo vlast, već postoji strah da vas neko ko bi došao posle vas ne bi procesuirao. Znači neko štiti privilegije, a neko štiti svoje, da kažemo, svoju pozadinu od mogućeg, da kažemo, procesuiranja. Evo, čuli smo analitičari predsjednika Skupštine Bela crkva. Jednostavno, grčevito, kao što su i oni ponovili fotelje, imali su benefite. S druge strane, imamo prilike da vidimo i autonomne pokrajine Vojvodine kako se ponaša i Bojan Pajtić. Da li je moguće da toliko vlast jednostavno ne dozvoljava ljudima da shvate realnost života građana i uopšte te pozicije gde su i šta su? Dve stvari su mi ovde bitne. Demokratska stranka, to mora da bude jasno, Bojan Pajtić lično su na vlasti duže nego što je na vlasti bio Slobodan Milošević. Dakle, mislim da ljudi nekako zaboravljaju tu činjenicu da su punih 4 mandata, 16 godina će biti od kad su na vlasti i kad su imali priliku da pokažu sve što su mogli da pokažu. Druga stvar, ako se ovako grčevito bore neki lokalni lideri u jednoj veoma siromašnoj, jednoj najsiromašnijih opština u Vojvodini, kako će li se boriti ljudi na pokrajinskom nivou kad, ukoliko narod tako odluči na aprilskim izborima na drugačiji način nego što su oni navikli pre 10 godina glasa, verujem da će glasati isto kao i na republičkim izborima 2014. gde je Demokratska stranka jedva prešla cenzus u Vojvodini. Kako će li se tek onda boriti Bojan Pajtić, sekretari, direktori velikih pokrajinskih javnih preduzeća i ljudi koji su zaista uživali mnogo, mnogo više privilegija nego što su to ovi ljudi iz Bele crkve koje smo imali priliku da vidimo na prilogu koji ruše stolove, na silu ulaze, razvaljuju vrata, tuku se sa obezbeđenjem i šta su sve već radili. Jasno je da Demokratska stranka nema drugi način u ovom momentu da se obračunava sa, rekao bih, ne sa političkim protivnikom, Srpskom naprednom strankom, nego sa voljom građana, nego da pokušavaju na ovaj način da skrenu pažnju. Meni se čini da oni sada pokušavaju na mala vrata da skrenu pažnju na sebe. Jel to je ono kad se damljenik hvata za slamku? Pa nemaju jednostavno šta drugo da rade. Nemaju rezultate rade. Jer oni nemaju program, koliko mi se čini. Oni nemaju, ne bih se bavio programom, bavio bih se konkretnim stvarima kao što su rezultati rada. Da. Šta je u ovom mandatu od 2012. do danas kapitalno urađeno u Vojvodini? Koji je to projekat koji je realizovan od početka do kraja u Vojvodini u ovom mandatu? Vi morate da znate da budžet Vojvodine nije mali, 60 milijardi, pa to puta 4 godine. Da su se bavili bilo čim drugim sem kritikovanjem svega što dolazi od Srpske napredne stranke, da su se bavili svojim poslom makar svaki 10. dan u ove 4 godine moglo je nešto da bude urađeno u Vojvodini. Nije urađeno ništa, oni su svesni toga i svesni su kako će proći na narednim izborima. Međutim, tu dolazimo u jednu drugu opasnu situaciju. Vi ste videli izjavu jednog od sekretara u pokrajinskoj vladi, gospodina Bugarskog, koji traži zbog Bele crkve, gde su sami sa sobom se tukli, pravili incidente, traže međunarodnu podršku. Traže da međunarodni organi se bave navodno nestabilnošću, nedostatkom demokratije ili kršenjem demokratskih procedura u jednoj od lokalnih samouprava u Vojvodini. To je zaista neverovatno. Mislim da to dovoljno govori o tim ljudima na koji način razmišljaju o ovoj državi. I na što su spremni. Apsolutno, zbog svoje fotelje u opštini tako siromašnoj kao što je Bela crkva, oni su spremni da pozivaju, da isceniraju sve vezano za incidente. Sami sa sobom, ponavljam, po treći put su napravili incident u Beloj crkvi. Spremni su da okarakterišu državu u kojoj žive, državu koja ih hrani, da okarakterišu kao nedemokratsku i pozivaju međunarodne instance da se pozabave time. To je vrlo opasna, ali pre svega ja sam tužan zbog te situacije što mi dalje živimo u društvu i u državi koja nema zdravu opoziciju. Nema konstruktivnu opoziciju koja na neki drugačiji način želi dobro ovoj državi i ovom narodu. Mi svi treba da težimo istome, da Srbija krene napred, da Severna Srpska pokrajina krene napred, pa bez obzira na stranačku pripadnost. Modaliteti dolaska do tog cilja su različiti, u redu je da se razlikujemo kao stranke, ali cilj, a to je prosperitet i država. Naravno,
Naravno, državotvorna politika mora da nam svima bude jedinstvena. Evo, možemo sada čujemo i koordinatora koji je upravo rekao kako i na koji način je funkcionisala Demokratska stranka u proteklih 15 godina. Kraj 2015. godine Demokratska stranka koja je bila na vlasti u Beloj Crkvi dočekala sa sledećom statistikom. 53% stepene zaposlenosti u Beloj Crkvi, što je na prvo mesto u Vojvodini. Korisnika socijalne pomoći po glavi stanovnika prvi u Vojvodini. Investicije nula. To je rezultat Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata Vojvodine u Beloj Crkvi. Šta imate novo da kažete? Poznati su mi i tekako podaci. Jedna od najsiromašnijih od 45 opština i gradova na teritoriji Vojvodine zaista Bela Crkva i zbog svog geografskog položaja, ali pre svega zbog rušilačke vlasti koja je 15 godina, 16 godina sad na vlasti u Beloj Crkvi, to je vlast Demokratske stranke, mi imamo ovakav rezultat. Sa druge strane, ako uporedimo, ono što je tragično, da nastavit ću ovo što sam hteo samo da vam kažem, a ono što je tragično jeste da u ovih poslednjih 3-4 godine nije urađeno bukvalno ništa za razliku od svih ostalih ili većine ostalih opština i lokalnih samouprava u Vojvodini. Primera radi, uzmite Sremske, na primer, opštine i gradove. Stara Pazova, ne znam da li znate podatak, trenutno nezaposlenost u Staroj Pazovi je manje od 5%, 4,7%. Ovde je preko 50%. Ovde je 53%. Naravno da je Pazova na nešto boljem geografskom položaju, da leži na dva autoputa, ali spustiti nezaposlenost ispod 5% je neverovatan uspeh i za najrazvijenije zapadne države. Takođe, podatak za nezaposlenost, odnosno zaposlenost u Vojvodini. Vi se sećate priče o Inđiji, gde su braća Ješić godinama važili kao neki lokalni lideri koji su preporodili tu opštinu. Kad uđete tamo, vidite da to baš nije tako. Kad uzmete pogotovo statističke podatke koji su vrlo precizni, gde nema priče da li se neko nekome sviđa ili ne, na vrlo konkretan način se čitaju rezultati, ti rezultati govore da u ovom momentu 1700 građana Inđije, opštine Inđija, je zaposleno upravo u Staroj Pazovi. Da. Imate opštine Ruma i grad Sremsku Mitrovicu. Vi vidite koliko se otvorilo u poslednjih dve godine novih radnih mesta tamo. Nezaposlenost je spuštena na ispod 15%. Dakle, postoje lokalne samouprave u Vojvodini gde je odgovorno rukovodstvo koje dobro koristi trenutnu međunarodnu poziciju Srbije, gde na dobar način koristi ovu konsolidaciju javnim finansijama na republičku i to sve preslikavaju uz veliku opstrukciju pokrajinskog dela, pokrajinske administracije, ipak uspevaju na neki način da pokreću opštinu u kojima žive. U Beloj Crkvi je slučaj u potpunosti drugačiji. Ponavljam, ni uz pomoć pokrajinskog nivoa, gde isto Demokratska stranka, oni nisu uspeli da naprave apsolutno nikakav pomak na bolje u ekonomskom privrednom smislu. To je ono što je poražavajuće. Ja sam siguran da posle aprilskih izbora, zaista verujem da će biti u aprilu, 24. aprila, izbori, da će odgovornu vlast dobiti građani Bele Crkve. Ovaj mandat do kraja, ova tri meseca, vidjet ćemo na kakav način. U principu već su i budžet je već izglasan, već su na neki način postavljene stvari i verujem da će se krenuti u kampanju kao u svim ostalim delovima Vojvodine, ali od narednog, posle izbora u narednom mandatu očekujem zaista Bela Crkva uz promenu vlasti i u pokrajini da će konačno dobiti sposobno rukovodstvo, neke nove ljude koji su zainteresovani ne za svoje fotelje kao ovi što se toliko grčevito brane i zastavama i motkama i prevrtanjem stolova za te fotelje, nego da se bore da nešto urade za opštinu gde žive, da ih zapamte po tome, a ne po tome da su pravili incidente kada ih je smenila druga politička stranka, zajedno sa pokrajinskim nivom i republičkim nivom, gde naravno očekujem da će Srpska napredna stranka dobiti mogućnost da preuzme odgovornosti za jedan i drugi nivo, da će i ova naša siromašna opština zaista u Vojvodini da krene nekim boljim putem. Kažete siromašna, inače ekipa Studija B je otišla i obišla Belu Crkvu, deluje možda, mogu slobodno da kažem, sablasno kako to izgleda i baš smo porazgovarali malo sa građanima da čujemo njihove utiske kako se živi u Beloj Crkvi. Pa da pogledamo, pa počnemo prokomentarisati. Recite mi, kako se živi ovde u Beloj Crkvi? U Beloj Crkvi? Jako loš. Jako loš. 53% nezaposlenih. Nikako da se ova politička situacija reši u neku korist Beloj Crkvi. Znate što kažeš? Mislim da je najgore u ovoj državi.
znači, ništa se ne radi da se izgradi nešto, neki kapacitet koji bi zaposlio ljude ovde da bi se poboljšao standard. 15 godina Demokratske stranke ništa nije uradilo? Apsolutno ništa. Apsolutno ništa. I sad evo nekih, kako se zove, dešavanja u opštini i dalje ne daju vlast. Bar da ima, što kaže, nekih rezultata, pa bi bilo nešto, da imaju osnove. Loše, jako loše. Teško su vremena i teško se živi. I to je to. Posla nema, a nema ni nade da će ga biti. Pa ne znam što se lično mene tiče, ja sam uvek skromno živala, živim i skromno i dalje, znači sve u redu što se toga tiče. Može uvek bolje. Može uvek bolje. Apsolutno. Grad je propao 100%. Ne idemo napred, samo unazad idemo. Ne idemo napred, unazad. Propalo je sve, zar se ne vidi da je grad propao? Teško, teško, slabo, nema posla. Uglavnom ljudi ne rade, penzioneri male penzije, socijalna pomoć velika, mislim primaju uglavnom i tako. Jako loše. Šta to znači loše? Pa, nema se posla, nema se ništa i to je to. Ljudi se jedva snalaze za život. Pričaju da može, da ima, da nema od toga ništa. Ko priča? Pa svi, političari, svi pričaju. A 15 godina ovde je Demokratska stranka, je li tako? Pa jeste. I šta je uradila ona? Faktički ništa. Bolje je ova stranka Vučićeva nego Demokratske stranke. To da vam kažem. Loše. Loše. Šta znači? Pa ništa znači, ništa živo ne radi, ništa ne. Teško, jako teško. Nema posla, nema šta da se radi, mora da se ide negde sa strane i to je to. A reci mi, 15 godina je Demokratska stranka, zar je moguće da nema ništa? Pa nema ništa, sve preko veze. Sve preko veze, znači ubacuju se preko veze ili pare rade. Evo, čuli smo anketu, imali smo prilike loše, propalo, pare, veze. Šta vam to govori? Ovo je realna slika o kojoj smo duši mi malo pre u emisiji pričali i znamo, ponavljam, bio sam više puta u Beloj crkvi, znam dobro situaciju, a ono što mogu da primetim jeste da ovo apsolutno nije nameštena anketa. Kako to znam? Jednostavno na osnovu rezultata sa izbora 2014. godine. Mi imamo jednu paradoksalnu situaciju koja se zaista retko viđa bilo gde u svetu, da na izborima budu potpuno poražene određene snage 2014. godine. Mi smo u Beloj crkvi ostvarili neverovatno dobar rezultat, preko 50% je dobila lista Srpske napredne stranke, a na pokrajinskom nivou, ponavljam, takođe Demokratska stranka je pokazala da je vreme za penziju ili na bilo koji drugi način da nazovemo odlazak sa političke scene, gde su jedva prešli cenzus. Ali mi imamo taj paradoks da dve godine posle toga i dalje i na pokrajinskom i na lokalnom nivou vladaju ljudi koji su dobili apsolutno nepoverenje birača na izborima. Tako da ne čudi ovakva reakcija građana, ne čude ovakvi stavovi, siromašna opština, zapuštena opština, opština koja ima vlast, koja ništa drugo ne zanima sem sopstvenih interesa i svojih fotelja, i verujem, kao što smo i malo pre zajedno definisali, da verujem posle izbora 24. aprila da će potpuno drugačija slika biti u opštini. S tim što nije bitno ko će osvojiti vlast. Nije bitno ko će dobiti koliko glasova. Bitno je zaista u tom delu Srbije, u toj opštini, koja je još jedan paradoks, naslonjena na Evropsku uniju i graniči se sa Evropskom unijom, nažalost, onim najsiromašnijim delom Evropske unije, ali opština koja ipak ima mogućnost preko bar IPA projekata, kao što to Vršac, koja je takođe susedna opština, i tekako dobro koristi da naprave neki izlaz u bolju budućnost. Za to su potrebni sposobni ljudi, novi ljudi i jedna koordinisana, ponavljam, politika između lokala, pokrajinskog nivoa i republičkog nivoa, i siguran sam da će u narednom mandatu stvari se pokrenuti sa mrtve tačke i da ako budemo, da li ja ili bilo ko iz moje stranke sede u ovom studiju za 4 godine, da će na potpuno drugačiji način gledati i anketu iz Bele crkve i raspravljati o problemima vezano za život u opštini Bela crkva. Koliko imate i glasača i simpatizera pokazuje nedavno izbor u mesnoj zajednici, je li tako?
čitav niz izbora za mesne zajednice u Vojvodini održani, zaista rezultati su takvi da Srpska napredna stranka ne gubi. I to nije sporno što ne gubi u nekim mesnim zajednicama gde je to očekivano. Ali da Srpska napredna stranka, evo poslednji primer je upravo sad u nedelju 17. su održani izbori u mesnoj zajednici Bački Monoštor. U okviru grada Sombora, mesna zajednica u kojoj živi gotovo 60% hrvatskog stanovništva. Srpska napredna stranka je ubedljivo pobedila. 9 članova saveta je iz Srpske napredne stranke, 1 iz grupe građana i 1 iz Demokratske stranke. Dakle, 9-2 je Srpska napredna stranka uspela da pobedi u hrvatskom selu. Pre toga, takođe, ako već na taj način analiziramo rezultate, koji jeste možda najbolji pokazatelj koliko zaista i pripadnici nacionalnih manjina u Vojvodini doživljavaju Srpsku naprednu stranku koju pokušavaju ljudi iz Demokratske stranke da predstave kao stranku koja ne vodi dovoljno računa o manjinama, o multikulturalnosti, o toleranciji i tako dalje. Demantuju ih, nažalost, po Demokratsku stranku rezultati izbora. Pre ovih izbora imali smo izbore i u Bečeju u 6 mesnih zajednica koje sve sve smo pobedili, naši kandidati su pobedili u svih 6. Neka sela poput Bačkog Dobrog Polja koje je naseljeno 90% mađarskim življem, takođe je Srpska napredna stranka ubedljivo pobedila. Pre toga smo imali izbore u Subotici, gde je najbolji možda pokazatelj, pošto se u jednom danu su održani izbori u svih 36 mesnih zajednica u Subotici, što bi moglo da se poveže potpuno legitimno sa izborima za lokalnu skupštinu. Dakle, u jednom danu sve mesne zajednice, od 36 mesnih zajednica Srpska napredna stranka pobedi u 27. Takođe, u nekim mesnim zajednicama gde su velika većina ljudi mađarske nacionalne zajednice. Ovde u Pančevu, bliže Beogradu, izbori u 4 mesne zajednice, svuda pobede Srpske napredne stranke itd. itd. Jednostavno, građani ne žele više da prihvataju onu tezu da je Demokratska stranka bilo kakav baštinik demokratije, bilo kakav zaštitnik nacionalnih manjina, da je jedina veza sa Evropskom unijom i sa ljudima sa zapada. Te priče su zaista već zastarele. Oni i dalje to pričaju i dalje misle da su u 2002. i 2003. gde su zaista imali mogućnost da pokrenu ovu državu posle 5. oktobra, gde su imali svu snagu i svu podršku većeg dela sveta da nešto urade u našoj državi, nisu radili ništa. Vi znate na šta liči ekonomija u Vojvodini, koji je nekad bio najbogatiji region Srbije, a danas jedan od najsiromašnijih. I to nije floskula, za to postoje takođe vrlo precizni ekonomski pokazatelji. Pa ja se izvinjavam, upravo pokazuje se i Bela crkva gde je Demokratska stranka, znači u gradovima gde je Srpska napredna stranka je pokazala koliko može za tih nepunih godinu i po dve godine, koliko su na vlasti kada govorimo o Novom Sadu, kada govorimo o Staroj Pazovi, a evo sad imamo Belu crkvu i da ne nabrajem gradove u kojima je Demokratska stranka koja je imala mogućnost da razvije te gradove. Nije laka situacija nigde da se ne lažemo, ali postoje naravno opštine gde i tekako onaj sunovrat ekonomski zaustavljen i kreće se sa blagim rastom. Što se tiče grada Novog Sada koje ste malo pre spomenuli, dve bitne stvari, najbitnije stvari, odnosno dva velike investitora dolaze i potpisani su ugovori i ovih dana će se krenuti sa realizacijom tih ugovora koji će otvoriti jedna američka kompanija 3000 i druga američka 2000 novih radnih mesta. Za Novi Sad 5000 novih radnih mesta je nešto što se nije desilo od vremena stare Jugoslavije. Takav ekonomski procvat očekujemo i u drugim lokalnim samoupravama. Spomenuli smo Rumu, Staru Pazovu i Sremsku Mitrovicu, verujem i u drugim lokalnim samoupravama da će se pokrenuti. Zaista nije bitno koja stranka će biti na vlasti, bitno je da konačno ova država krene napred. Bitno je da u Vojvodini konačno se pojave ljudi koje ne zanimaju privilegije i lično bogaćenje, nego pre svega javni interes. Koliko god to nekome smešno zvučalo što ja pričam, ja zaista pozivam ljude da sačekaju nekoliko godina i upravo razlog raspisivanja ovih vanrednih republičkih, vanrednih parlamentarnih izbora jeste da se dobije još jedan tank kontinuitet, odnosno da se veže u ovom momentu još 4 godine da dobijemo šansu da pokažemo šta možemo. Ukoliko država ne krene napred, svaki deo države, kad kažem država mislim i na republiku i na pokrajinu Vojvodinu i na lokalne samouprave, mislim da je sasvim dovoljno vremena ove dve godine koje smo sad bili na vlasti
plus još jedan mandat, ako ne pokažemo mnogo bolje rezultate u odnosu na prethodnike, treba i mi da budemo oterani, odnosno neće niko morati da nas tera, sami ćemo odstupiti od naših funkcija i pozicija. Komplikovana situacija je dosta u Vojvodini, komplikovana situacija je zato što je pokrajinska vlada u ovom mandatu uvela zaista neke načine i neke postulate u radu koji nikad do sad nisu viđeni. Potpuna opstrukcija rada lokalnih samouprava gde na vlasti nije Demokratska stranka i konstantna nemogućnost uopšte počinjenja bilo kakvih razgovora, pa čak i o nekim kapitalnim projektima sa ljudima sa republičkog nivoa. Takva opstrukcija nikad nije viđena, to se nikad nije desilo. Sa druge strane, pokušaj jačanja lokalnih samouprava, onih retkih u Vojvodini gde je Demokratska stranka na vlasti, do te mere da, sad ću vam dati jedan samo primer, da neki budžeti opština se maltene dupliraju. Objasnit ću vam o čemu se radi. Primera radi, uzet ćemo Inđiju, Novi Kneževac i opštinu Žabalj, opštine u kojima je na vlasti Demokratska stranka. Oni su u 2015. godini, konkretno evo da uzmemo Žabalj kao primer, na budžet od 400 miliona, koliki je godišnji budžet opštine Žabalj, pokrajina je kroz razne projekte, kroz razne vidove pomoći, tu pridodala još 300 miliona. Dakle, to se ne radi, to nije normalno, to nije nikad viđeno. Susedna opština Temerin, susedna opština Žablju, primera radi, nije dobila u 2015. ni jedan jedini dinar od strane pokrajine, čak ni za one stvari koje su potpisane, koje su predviđene, za koje postoji plan. To je igranje državom, to je igranje politikom i to nije dobro. Verujem zaista da ćemo ovo mučenje završiti vrlo brzo, da će konačno pokrajinu preuzeti neki odgovorni ljudi. Verujem da će narod Srbije i građani Vojvodine na ovim izborima videti u Srpskoj naprednoj stranci ljude koji mogu da pokrenu na neki drugačiji i pošteniji način se pozabave poslom za koji su plaćeni. U ovom momentu u Vojvodini je zaista ekonomska katastrofa. Pokrajina ne funkcioniše ni na koji način, ne komunicira sa republikom, republičkim organima, kao ni sa lokalnim samoupravama gde Demokratska stranka nije na vlasti, a to je na njihovu žalost slučaj u većini od 45 gradova i opština. I jedva čekam iskreno da se ova situacija završi za 3 meseca. Naravno, 3 meseca, ušli smo u izbornu godinu. Kako kampanju očekujete, s obzirom da ste vi već u kampanji od, ajde kažemo, godinu i po dana, bez obzira i ako ste na vlasti u pojedinim gradovima, vi ste konstantno u kampanji, ali čini mi se da sad u naredna 3 meseca neće baš biti tako lako, s obzirom da vidimo na što su spremni protivnici. Ovo ste dobro rekli. Oni nemaju šta drugo nego da pokušavaju ovo što su pokušali i nažalost ostvarili u Beloj Crkvi. Ponavljam, mi 10 dana posle potpuno čiste situacije na sednici Skupštine i dalje pričamo o incidentima. Čitava država i dalje priča o Beloj Crkvi. To će raditi svuda. Oni nemaju šta drugo da rade. Ako se setimo kampanje 2012. godine, kada su bili opšti izbori, u momentu kad je Demokratska stranka bila veoma jaka, kada je od predsednika Republike do republičke pokrajinske vlade, do većina lokalnih samouprava i mesnih zajednica u Srbiji vladala, oni su tu kampanju krenuli negativnom kampanjom. Ja ću vas podsjetiti, prvi spot na javnom servisu 2012. koje je platila Demokratska stranka je bilo ono crnilo. Setit će se gledalci, verovatno, potpuno crn ekran i to je kao njihov doživljaj na šta će Srbija ličiti ukoliko pobedi Srpska napredna stranka. Dakle, u momentu kada su na vlasti na svim nivoima u državi, oni kreću u kampanju, u političku borbu na taj način što predstavljaju na javnom servisu neko crnilo i na taj način pričaju o svom političkom oponentu. Šta možemo očekivati od takve stranke danas? Danas kada je dokazano, a kad kažem dokazano mislim na rezultate izbora, od republičkih izbora 2014. do izbora za pokrajinske poslanike, imali smo u 3 opštine takvu situaciju, do izbora u lokalnim, u opštinama koje su mimo redovnog termina, pa do svih mesnih zajednica. Oni nisu nigde pobedili. Nigde od 2012. Demokratska stranka nije pobedila. Šta očekivati u toj situaciji i kakvu kampanju? Upravo ovo što smo videli u Beloj Crkvi. Nasilje, izazivanje incidenata, medijsku manipulaciju sa nekim činjenicama koje su očigledne i tako dalje i tako dalje.
Sa druge strane, mi odgovaramo kao što smo odgovorili u Beloj crkvi. U Beloj crkvi nismo poslali nikoga, nikoga da se suprotstavi ili ako ćete da brani novu opštinsku većinu. Možda bi bilo potpuno legitimno da smo mi pozvali naše simpatizere iz Bele crkve, iz Južnog Banata, iz Novog Sada, da dođu da odbrane ono što je potpuno legitimno i legalno, a to je 24 potpisa za smenu vlasti. Pa ja mislim da bi, za razliku od ovih stotinjak ljudi što ovde bilo nekoliko hiljada pristalica Srpske napredne stranke, ali čemu to? Dokle bi to došlo? Šta bi se desilo? Svima je jasno šta bi se desilo. Srpskoj naprednoj stranci incidenti ne trebaju. Srpskoj naprednoj stranci treba čista kampanja, treba kampanja sa argumentima. Argumenti predstavljaju ono što je učinjeno u prethodnom periodu. Da kažemo, ovo smo mi uradili, imali smo ove 2-3 godine mogućnost da uradimo, ovo ste vi uradili, vi ste imali nešto duže, vi ste imali 16 godina u Vojvodini da uradite. Pa neka građani odaberu. Ili, ovo je naš plan, ovo je naš realan plan, šta je moguće uraditi. S druge strane, Demokratska stranka se ne bavi ni time. Oni se uopšte ni ne bave niti lažnim obećanjima čime su se bavili poslednjih 20 godina. Čak danas ni to ne rade. Oni kampanju sem crnila, sem nereda, sem incidenata i sem zaista kritike svega, apsolutno svega što uradi Srpska napredna stranka, oni ništa sem toga ne znaju. Dovoljno zdravorazumski razmisliti, pa nemoguće je da Srpska napredna stranka ima podršku po svim anketama, a ponavljam i rezultatima izbora koji su održani u poslednje 2-3 godine, polovičnu, tačnije više od 50% ili oko 50% podrške građana. Aleksandar Vučić prerasta i već je prerastao u regionalnog lidera, neko ko je na međunarodnom planu izuzetno cenjen. Pa nemoguće je da baš ni jednu dobru stvar nije urađena. Lider naše stranke ili naša stranka nije uradila i da Demokratska stranka to prizna. Apsolutno šta god da uradimo, oni kritikuju i smatraju da to nije dobro. To se kosi sa zdravim razumom, sa logikom, ali opet to je pitanje za psihijatra, verovatno ne mene, ja sam sociolog. Za kraj, radno ćete, pretpostavljam, kampanju, kao što je i premijer najavio da neće mnogo učestvovati u kampanji, nego će više raditi i pokazati da radi u interesu građana Srbije. Pretpostavljam da ćete i vi kao poslanik. Nešto drugačiji posao imamo premijer i ja. Ja ne učestvujem nigde u izvršnoj vlasti. Moj posao je u stranci da se bavim upravo strankom i organizacijom stranačkom kao potpredsednik izvršnog odbora. I ja moje dane provodim na terenu pričajući, organizujući, pomažući naše lokalne odbore. S druge strane, kao poslanik u Skupštini Vojvodine, nažalost, mi imamo svega u proseku jedan ili jedan i po radni dan u mesecu. Tako da velikih obaveza ni u Skupštini Vojvodine nemam. Ja sam na terenu, radim stranku, a premijer radi ono za šta je plaćen, za šta su ga građani Srbije izabrali, a to je dobre stvari za Srbiju. I samo još za kraj, kažete na terenu, situacija, ja smo prošli, mislim, ono kroz emisiju, slika za kraj, kako je na terenu slika Vojvodine? Verujte, poslednjih godinu i po dana se bavim isključivo terenom, odnosno obilaskom svih 45 opština i gradova u Vojvodini. Ne želim i nikad nisam pristalica toga da pred izbore pričamo o ubedljivoj pobedi, da omalovažavam bilo koju političku stranku bez obzira koliko ima glasova, da na taj način činim loše svojoj stranci tako što će se možda opustiti neki birači Srpske napredne stranke misleći da su izbori dobijeni pre održavanja izbora, ali u sve to bilo bi nepošteno zaista i ne bi bila istina ukoliko ne kažem da je situacija na terenu zaista dobra što se tiče stranke kojoj pripadam. Mislim da Srpska napredna stranka uživa veliko poverenje u momentu, na nama je da ispratimo to organizaciono i na dobar način da 24. aprila, ako taj dan budu izbori, završimo to veče, posle 8 uveče onda ćemo da analiziramo i da slavimo, do tada treba da radimo. Hvala vam što ste bili gost emisije. Hvala vam na pozivu. Naravno, gledaocima da ostanu u Studio B. Vidimo se sledećeg četvrtka. Prijatno veče.